9, Borisov. Da bi se uopšte razmišljao o tom drugom, treba da prođe ovo prvo, a prošlo je, Borisov pogađa, 82-80. Još jedno slobodno bacanje, Borisov. Svi sada, naravno, spremni na skok u Dabome, u tom očekivanju, to je ono čemu sam govorio, Saović dolazi do šanse, a onda Andjušić, da li se ovo priznaje? Da, da, to je ono o čemu sam govorio, da treba očekivati, pa da se to kaže namerno promašeno slobodno bacanje i onda taj eventualni ofanzivni skok, vidjet ćemo ovu situaciju, ekipa Radničkog, odnosno ljudi sa klupe, ne znaju šta ih je snašlo. Evo pogledajte, to je ta promašena situacija, namerno promašena situacija, ali sve to u sklopu igre. Saulović ne, a onda Andjušić, ko bi drugi nego Andjušić. I da pogledamo još jednom kada je došlo do tog upućenog šuta. Da, da, na vreme, da, da, na vreme. Lopta je izašla iz ruku Andjušića pre nego se... Evo Željka Lukajića i svi naravno skaču sa povikom važi, važi, važi na ponovljenom snimku. Mogli smo da se uverimo da je lopta... Evo da vidimo još jednom onaj kraj. Borisov je, rekao, namerno promašio ovo slobodno bacanje, jer je jedino to preostalo igračima Hemofarma. Iz dve šanse Saović nije mogao da poena. Pogledajte, evo, izlazi lopta i onda se pale sjel. Evo iz drugog ugla da vidimo onu situaciju iz finiša utakmice, pokušaj Saovića, pa onda... Evo, evo, vidite... Pogledajte, e, to je ta situacija gde se vidi da je sve bilo